Ćao svima, danas ćemo malo pričati o Samsungu, to jest koliko njihovih telefona trenutno postoji na tržištu. Zašto ovo pričam? Zato što uvek vidim ljude da su zbunjeni, znači da li da uzmem S ovaj ili A onaj ili ovo ili ono, i moram da priznam čak i ja koji pratim telefone, pa sam vrlo često zbunjen šta sve imaju. Znači, da li je ovaj iz ove serije koji je malo skuplji bolji nego one iz one serije koje je malo... Znači, jednostavno imaju ogroman broj telefona sa jako malim razlikama između, da je jako teško postalo da ti zapravo znaš na pamet koji je telefon koliko dobar. Znači, uglavnom moraš da ono porediš jedne sa drugima. Recimo, vi sad mene da pitate na pamet, da kažem da li je A60 bolji od S9, ne znam, verovatno, ali ne znam, morao bih da pogledam. Tako da šta ćemo da uradimo u ovom klipu? Znači, provalit ćemo, to jest pogledat ćemo zajedno koliko je Samsungovih telefona trenutno na tržištu. Dakle, otišao sam ovde na Wikipediju, na telefonu sam spremio counter, znači vidite kako pipnem, tako će da broji, tako da ono, kako vidimo koji telefon, tako ćemo ga prebrojati, da ne bi išlo ono sad ručno 1, 2, 3, 4, jeli? Kako ćemo da brojimo, pošto ono, nema smisla sada sve da brojimo, jeli? Zašto bismo brojali ovaj iz 2011. Znači, taj više nije na tržištu. Tako da ćemo brojati od 2018. Znači, u Samsung Galaxy Note svetu, to počinje od Note 9, što je po meni vrlo realno. Mislim da bismo čak mogli da krenemo i od 2017. ali sa Note 8-icom, ali ipak mi je nekako realnije 2018. Znači, ono, Note 9 i dalje može se nađe nov da se kupi, tako da ćemo se držati 2018. Pa, ajde da krenemo. Dakle, prvo idemo od Note-a i 2018. smo imali samo Note 9. Dodajemo ga ovde. Pa smo 2019. imali Samsung Galaxy Note 10 i Note 10 Plus, ali smo imali i ove 5G verzije. Sad, dvoumio sam se da li da računamo ovo kao 4 ili kao 2. Mislim, ono, realno to je isti telefon, ali ipak je ovaj 5G druga verzija. Znači, to je ipak, da kažemo, drugi telefon, iako je poprilično sličan, samo se razlikuje u tome što ovaj ima 5G, a ovaj nema. Tako da ću računati, zato što ja recimo imam Galaxy Note 10, ali nemam 5G, što znači da sam mogao da kupim neki drugi telefon, tako da ćemo ovo računati kao 4. Znači, 1, 2, 3, 4. Pa su onda 2020. izbacili i Samsung Galaxy Note 10 Lite. Dodajemo i to. Znači, pazite, uglavnom smo imali, jeli, po jedan model jednog broja. Ovde smo imali Note 10, Note 10 5G, Note 10 Plus, Note 10 Plus 5G i Note 10 Lite. Znači, eto samo koliko su proširili, ali seriju. Dobro, idemo na S. Inače, to S znači super smart. To recimo ja nisam znao, eto, bukvalno sam nešto sada saznao. Verovatno sam čuo i pre, ali nisam obraćao pažnju, ili sam možda već i zaboravio. Ajde da krenemo. Znači, S9, S9 Plus, S10e, S10 Plus, S10, S10 5G. Znači, vidite, ovde su isto čak i sami razdvojili, znači ovo kao da je drugi telefon, zbog toga mislim da je u redu što smo i Mi Note 10 razdvojili, pošto ono ipak jeste drugi telefon. Pa onda idemo na S10 Lite, S20 Plus, S20, S20 Ultra. Idemo dalje na Samsung Galaxy A, to jest Alpha. Pa, ajde da krenemo, znači kao što vidite, ovde ih ima puno. Idemo, znači, A8, A6 Plus, A9, A8 Plus, A8 Star, A6S, A6, A7, A8. Inače, ovako ide, znači treba sam čitam odavde na dole, ali meni je lakše ovako. Dobro, znači to je bilo 2018, a onda 2019. Pogledajte koja eksplozija A serije. Ajde idemo, znači evo sad ćemo ovako. Znači, A30, A50, A10, A20, A40, A70, A20e, A80, A40s, A60, A2 Core, A10s, A20s, A10a, A30s, A50s, A95g i A70s. Znači, samo ova A serija je zbunjujuća. Znači, da ništa drugo ne postoji, samo Samsung Galaxy A serija iz 2019. i to je dovoljno da budete apsolutno zbunjeni. Dobro, sad sam pogledao broj već koji je, dobro, idemo dalje. Idemo, znači, A51, A71, A01, A11, A41, A31. Moram vode popiti.
Idemo dalje, znači idemo na Galaxy J seriju, to jest Joy, od 2018. Znači, evo ga, idemo. J2 Pro, J7 Prime 2, J7 Duo, J4, J6, J3, J8, J7, J2 Core, J4 Plus, J6 Plus, J4. Dobro. Idemo dalje, znači na Samsung Galaxy M. M znači Millennial, recimo to isto nisam znao. Idemo M10, M20, M30, M40, M10S, M30S. M31, M21, M11. Idemo dalje, znači na Samsung Galaxy E, što znači Elegant. Ovo nisam znao, iskreno nisam ni čuo za ovu seriju, ali svakako samo 2015. Tako da to nas ne zanima. Idemo dalje na Samsung Galaxy Core i Samsung Galaxy Grand seriju. Ovi telefoni nisu bili toliko popularni, znači imamo samo jedan Samsung Galaxy Grand Prime Pro. Ako se dobro sećam, ovo je neki telefon koji je bio ogroman, znači bukvalno ono polu tablet, polu telefon. Ali, ajde, nećemo sada da se bavimo njime. Ako baš bude zanimljivo, jeli, neki od ovih telefona, vi pišite u komentarima, pa ću pokušati nabavim za snimanje. Samsung Galaxy Mini serija, znači to su stari telefoni, nema ništa novo. Galaxy Trend, ovog telefona se zapravo sećam, ali, kao što vidite, nije izašlo ništa. Ace serija, nema ništa. Onda imamo Samsung Galaxy On series. Za ovaj telefon nikad nisam čuo iskreno, znači ovo je vjerojatno ono za neko specijalizovano tržište, pa samo za Indiju ili tako nešto, ali činjenica da je to Samsungov telefon koji je izašao 2018. Tako da ga računamo, znači imamo Galaxy On 7 Prime, On 6 i On 8. Dobro, idemo R serija, znači to je staro, ne zanima nas. Y serija, znači nema ništa. Pocket serija, stara, nema ništa. C serija, nema ništa. I idemo others, znači, ajde da vidimo, evo ga, kreće odavde, znači, Samsung Galaxy Fold 2, nikad čuo, Samsung Galaxy Fold i Samsung Galaxy Z Flip. Inače, Fold bi tehnički trebalo da je 2, ali zvanično 1, zato što oni su izbacili 1, ali nisu ga zvanično pustili u prodaju, zato što imaju neki problem sa... Ulazila je prašina u mehanizam, pa se zaglavljivao i šta sve ne. Tako da su to sredili i onda su ga tek izbacili. Tako da je to tehnički Fold 2, ali s obzirom da onaj prvi nije izašao, znači ovo je, jeli, samo Samsung Galaxy Fold, pošto je to tehnički prvi koji je izašao, iako ih je bilo više, jeli. Dobro, ajde da vidimo, ovo su dalje sve tableti, to nas ne zanima. Dobro, znači, prešli smo sve, pročitali smo sve telefone i šta mislite, koji je broj? Ovako, odokativno, znači... Evo ga. Znači, Samsung je od 2018, znači, ajde da kažemo, za dve godine, pošto većina ih je najavljena bila u martu 2018, tako da možemo kažemo dve godine, za dve godine su izbacili 77 telefona. Ako radimo malo matematike, znači, ispadne da je Samsung svakog meseca izbacivao 3,2 nova telefona. Dakle, na svakih 9 do 10 dana je Samsung izbacio novi telefon. Ali kada bismo sve ove telefone od 2018. do sada raspodelili ravnomerno, znači Samsung je na svakih 9-10 dana izbacio novi telefon. Da li je to dobra stvar, da li je to loša stvar, mislim, postoje argumenti i za jedno i za drugo, jeli. Zašto je to dobra stvar, ono, imamo ogroman izbor, jeli, možemo da izaberemo tačno šta nam treba. Ali postoji i argument protiv, zašto? Zato što, ono, većina tih telefona su vrlo slični. Znači, razlike između nekih od tih telefona su minimalne. Znači, ajde razumijem, ono, recimo, Note seriju, zašto su toliko razbili, pošto, ono, ajde, olovčica, mislim, to je ipak jedna velika stvar, mislim, ono, znam i ja koliko sam puta poželeo da imam, tipa, S seriju, ali sa olovčicom, tako da, ono, ima mi smisla, možda ne toliko koliko su oni napravili, ali to mi već ima smisla, ali, recimo, A seriju, onoliko telefona, to mi već nema smisla. Tako da, pišite mi u komentarima šta vi mislite, da li je dobra stvar ili je loša stvar što je Samsung izbacivao novi telefon svakih 90 dana, jeli, ako bismo to toliko raširili. Pišite mi, jeli, argumente za i protiv, pa ajde zajedno da vidimo. Znači, onako, moje neko mišljenje je iskreno protiv. Znači, ja mislim da su mogli
da pokriju manje više isto što su i do sada pokrili sa daleko manjim brojem telefona. Ali ko zna koja je njihova filozofija, znači čim to rade verovatno postoji neki razlog, ali ja ne vidim taj razlog. Tako da eto, vi mi pišite u komentarima šta vi mislite koji je razlog zašto su izbacili 77 telefona za 2 godine. Tako da, to je to.